Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Večerašnja tema jeste hrišćanstvo i rock'n'roll. Na početku da predstavim i goste, to je frontman grupe Party Breakers, Zoran Kostić Cane. Dobroveče, dobrodošli. Hvala. I vladika Jegerski Porfirije. Blagoslovite, vladika. Bog blagoslovio, pomaže Bog i vama i gledalci. Poštovani gledalci, vi takođe učestvujete u ovoj emisiji i možete postaviti pitanje našim gostima. Pred krajem emisije ćemo vas uključiti, ali prethodno morate da okrenete broj 3612111. Evo za početak da budemo aktuelni. Cane, posle 5 godina objavili ste album Sloboda ili ništa za PGP. Izgleda to prvi album za PGP koji je izdat. Zašto tolika pauza? Pa niko nije pokazivo interesovanje za naš rad. Tako da ljudi su znali da smo mi u studiju, da snimamo nove pesme, da to treba da izađe, ali nisu pokazivali izdavačke kuće, znači nisu pokazivala neko baš pretirano interesovanje za sve to. Onda se pojavio čovek, Ognjen Uzelac iz PGP RTS-a, pružio je ruku koju mi nismo odbili, nego smo je oberučke prihvatili, seli smo, zajedno se dogovorili i izašla je naša ploča posle 12 godina, sa 12 novih pesama posle 5 godina, Sloboda ili ništa. Mislim da smo ono, u dobrom se svetlu predstavili, naše pesme, sve to, reči, muzika. Kako ste vi to protumačili? Dakle, vi, koliko je meni poznato, postojite već 25 godina, je li tako? Postali ste neka vrsta rock'n'roll lektire kod nas. Da, ali ljudi ne čitaju lektiru. Znači, ono, kao, ne pređu prve stepenike, nego odmah hoće da idu naš gore, ali ne može, prvo mora stepenici. Pa ne, naš, mrtvo slovo na papiru, znači sve je okej, kao, super ste, aplauzi, levo, desno, ali kada treba da se omogući, znači, da se omogući uslovi za nesmetani rad, e, tu je onda stani pani, znači, znaš, ljudi su, znaš, u uspehu nečeg uvek tu da to proslave i to treba da proslave, ali kad je, znaš, ne neka loša situacija, kad treba pomoći, znači oni daju neki kao, neka prazna ohrabrenja i onda kao, znači, ostavete da ti sad istraješ na svom putu. Ali, mislim, nema veze, znaš šta, mislim, to je izašlo, super su kritike. Znači, svi možemo tom delu da se veselimo, svi su dobrodošli, nema veze sad. Znači, dobro, kakva je to poruka mladima ako vi toliko zvučno jedno ime imate toliki problem da objavite? Pa poruka mladima, ako volite, ne odustajte. Ako je potreba, ne odustajte. Ako verujete u to, ne odustajte. Znači, sloboda ili ništa, hoćeš ili nećeš. To je to, nema puno filozofije. Znači, to je to. Dobro, o čemu se govori u pesmama? Šta je vaš glavni akcenat? Pa o svedočanstvu vremena u kome živimo. Znači, to sad, ovaj trenutak našeg života, svet oko nas, mi kakvi smo u tom svetu, naši odnosi sa drugim ljudima, znači, komentar neke stvarnosti koje nas okružuje, znači, sveukupnost našeg bitisanja, znači, oslikavanje nekog vremena koje prolazi, neumetno ide, znači, ostavljamo neki trag kakav je, to će pokolenja da procene, ali nadam se da će biti okej, da ono,
pošteno ovo radimo, mislim, dajemo sve od sebe što treba, pa vidjet ću. Dobro kažete oslikavanje današnjeg vremena, ali koje su te glavne crte, koje su to što ste vi prepoznali, šta hoćete da poručite? Pa, znači da je u principu šta hoćemo da poručimo, da se svakog dana osvajanje slobode. Znači, ovo je, znači, da si slobodan, to znači da si okej tip, da možda priznaš sebi da si ovakav i onakav, da tražiš neku istinu koju moraš da daš, jer obično, znaš, ono, ljudi nešto traže, a neće da daju, tako da, ili ne mogu, ili im je, znaš, neka frka, neki problem da se otvore prema svetu, znaš, da pokažu, e, pa znaš šta, mi smo i ovakvi, svaki čovjek hoće sebe da vidi u dobrom svetlu, znači, ali mu smeta nekad kad se vidi u pravom svetlu. Ali, znaš šta, bolje priznati nego nositi laži, znaš. Tako da, sa lažima nigde ne možeš da stigneš. A sa istinom, ono, nekom svojom i sa nekim svojim priznanjem nečeg. Znači, možeš i ono, možeš dobro da prođeš. Mislim, svako plaća svoju slobodu, svako, znači, iskijava zbog nečeg, znači, ima zvanična šema, ima naš otpadak od zvanične šeme. Mi smo otpaci od zvanične šeme, znači, to je to. Ili se uklapaš ili se ne uklapaš, ili si u igri, ili možeš da kažeš, no šta, pa možda ta igra i jeste vaša, ali nije moja, jer imam ja neku svoju igru, znači, ne razlikovati se pošto poto po svaku cenu, nego, znači, ako hoćeš nešto, pitaš ljude, neće sad niko valjda da skida glavu zbog toga. Vladiko, evo da vas pitam, vi se poznajete jako dugo sa Zoranom, jel' tako? I kako vi gledate na rad te grupe i uopšte, ne znam da li ste preslušali ovaj posljednji album, ali taj sam naslov, Sloboda ili ništa, može da bude jedna tema za neki teološki ili filozofski simpozijum? Pa jeste, poznajemo se dugo, ali ja nisam kritičar rock'n'roll muzike, niti bilo koje muzike, tako da neki moj stav i mišljenje tu nije relevantan. Niti je naš odnos kao i odnos sa svim ljudima koje poznajem i koji dolaze u crkvu, pa i kod nas u manastir, ne zasniva se na temeljima profesija kojima se ti ljudi bave. Razume se, muzika jeste deo umetnosti uopšte i samim tim je nešto što je blisko svakom čoveku, u smislu da umetnost, kako i kaže Cane, iz ovoga što je rekao, sledi, mora da bude traganje za istinom. Umetnost po pravilu ima i tu dimenziju da beleži stvarnost u kojoj umetnik, to jest čovek, u datom vremenu živi, znači da beleži sve ono što jesu i dobre i loše strane realnosti u kojoj se nalazi umetnik. Nažalost, mnogo je više, izgleda ako objektivno posmatramo realnost, gotovo po pravilu ružnih stvari, ako primenjujemo samo nekakvu matematičku logiku u odnosu na realnost u kojoj živimo. Ali umetnik, pa i muzičar umetnik, i onaj koji piše muziku i koji piše tekstove, nije naprosto fotograf. Dakle, nije neko ko isključivo i samo fotografiše realnost u kojoj se nalazi, jer u tom slučaju možda ne bi ni bio umetnik, ne bi mogao da poruči ništa novo i drugačije od onoga što svaki čovjek može da primeti. Svaki osjeća i tegobe i nevolje i probleme. Danas naročito, evo, čuli smo ovih dana da je saopšteno da ima pola miliona oni koji gladuju ovoj zemlji. To je kao zvanična informacija koju smo čuli iz zvaničnih institucija ove zemlje. Ja sam potpuno siguran da ih ima mnogo više. Dakle, jedan umetnik nije fotograf, beleži ono što jesu problemi, što jesu iskušenja, što jeste krst, što jesu bespuća vremena i prostora u kojem živi, ali umetnik je upravo zbog toga što želi da nazre neku novu, drugačiju i bolju stvarnost. I upravo o toj stvarnosti, po mom skromnom osjećanju, govore i pesme koje
peva grupa Party Breakers i u tom smislu, ako nije prejaka reč i preozbiljna, spravo mogu da kažem, iako na prvi pogled to je muzika, rock and roll muzika koja nema u sebi ništa umjetničko, upravo zbog ove činjenice da nije fotografska muzika, nego svedoči i upućuje i na neku drugu i bolju stvarnost, dakle, realnost koja postoji, a koje često nismo svesni, mogu bi da kažem da to zaista jeste umjetnost. I sam naslov koji zaista ima jednu širinu, sloboda ili ništa, pa to je ključno pitanje čovjekovog postojanja, svakog čovjeka, već nam otkriva, upućuje nas na to da i ovaj album u stvari poziva na borbu, poziva na traganje za istinom i nudi nadu. Ta nada, razume se, za nas hrišćane nije nikakva enigma. Ta nada nije samo posljedica naših traganja, nego je to zapravo dar Boži. Sam Bog je došao među nas i nema, upravo kako čusmo, velike mudrosti i filosofije. Samo treba biti iskren prema sebi, suštinski, iznutra i ispovediti, prepoznati da nam je važnije od svega upravo da imamo ljubav, a ona je tu već među nama i u njoj se sadrži i sloboda. Ako nemamo ljubavi i nemamo sinonima te ljubavi, a to je sloboda, onda zaista šta nam vredi sve što imamo. Onaj koji ima sve, a nije slobodan, šta je drugo nego rob. Rob je u stvari bez izlaza i, razume se, može da bude rob i svoga egoizma i svoje pohlepe i hlapljivosti i tako dalje. Evo, ja predlažem da čujemo jednu pesmu sa novog albuma. Pesma se zove Lobotomija, album Sve sloboda ili ništa. Evo Lobotomija, čuli smo Zorane, dok je išla pesma... Zorane Cane. Pa, brate. Kostević. Nadam se da jedno i drugo Jakovljeviću Kostević. Dok je išla pesma, vi ste nam ovdje tumačili ipak ovaj tekst. Ne, automatski se živi. Slabo se čulo, aha, pa je Vladika htio da čuje reči, pa sam rekao, mislim, najteže je objašnjavati svoje stihove, jer onda umanjujemo vrednost pesme. Sad baš nešto prepričavam i onda kao, a u stvari sam napisao i to sad ta pesma ide dalje od mene i ona živi kod drugog koji to sluša i ona živi neki svoj drugi život. Jer sve ove pesme su napisane za ljude koji se ne stide svojih osjećanja, jačine svojih osjećanja, imaju i velike nedoumice, da li to što oni osjećaju, da li je to u redu, jer mi živimo u društvu koje, da bi čovjek preživeo, mora da bude neosjetljiv. Znači, ne smije da ga dotačenju, znači, ono, ne može da ima toliko ljudskosti u svojoj ljudskosti. Znači, on mora sad da prolazi pored raznih stvari i ono o čemu razmišlja mora da izbacuje iz glave, da mu ne bi smetalo. Znači, da mu ne bi smetalo kod šefa, kod urednika, kod, ne znam, kod, znaš, jer ako ima neke nedoumice, ljudi to uvek misle, e, znači, ovaj nije sa nama. Ako nije sa nama, taj je protiv nas. Nažalost, to je tako u ovome društvu. Pa sam samo napisao da se automatski živi, da, znači, ljudi to neće da razmišljaju o tome šta, znači, šta mu se dešava. Jer misli ono što se drugom dešava da neće njemu. Da. Pa dobro, vi se trudite da promenite tuđe mišljenje kroz... Ma nema, ja ništa ne menjam. Ne, ja samo iznosim svoje mišljenje. Pa sad, ako to hoće neko da sasluša i ako hoće nekog da promeni, to je super, ali znači, ne idem ja to pa da vučem za rukav pa da kažem, na šta, ja sam jako izuzetan, pa vidi sad šta ću ti reći. Ne, evo, ja mislim ovako, sad ti ako voliš, uzmi, ako ne, ništa. Ja mislite da su Breakersi nešto promenili svoju muziku? Pa na šta? Pa što da nisu? Zbog Breakersa je mnogo nove dece nastalo, i fizički i psihički. Znači, mnogi su se ljudi upoznavali putem naše muzike, onda su pravili veze svoje porodice. Znači, ovaj kaže, na šta, vidiš ovog mog sina, on ima 13 godina,
Znači, nastao je dok smo slušali Stoji Johnny ili ne znam što. Znači, prepoznaju se ljudi. Naš običan ljudi kaže, privlači ih suprotnosti. Ja ne znam koliko je to istina. Ljude privlači istovetnosti, znači, u prepoznavanje, znači, dvoje ljudi pa su zajedno jer se prepoznaju po nečem dobrom. A sad zamisli da ih privlače suprotnosti, pa oni se nikad ne bi našli jer bi se stalno odbijali. Hoću da kažem, znaš šta, na primjer, neko voli breakers, neko voli, znaš, neko voće, neko voli neku sliku levo-desno. Znači, nađemo nešto što treba da nam bude zajedničko, jer je to najvažnije, jer ima mnogo stvari koje nas odbijaju. Znači, a mi živimo u takvom društvu, to ti je kao kad daš neki predlog i sad, mjesto da se razmotri predlog, samo dođu stotine kontra predloga koji taj predlog odmah isključuju, koji sve isključuju, svaku stvar dogovora. A ovaj život ovde je stvar dogovora sa sobom, sa okolinom. I onda na kraju imaš dogovor sa Bogom. Ili na početku. Znači primiš Boga to. Molim? Ili na početku. Pa, mislim, zavisi kako gledaš. Da. Treba se dogovoriti. Ko ne može sa sobom da dogovori džabom, da se dogovori džabom u sve, mislim. Barem ja tako, onako skromno razmišljam, kao laik. Dobro, ali zašto rock'n'roll? Zašto ste to izabrali? To je pa to je muzika mog vremena, znači ja sam u tome odrastao da je... Šta je ono za vas? Ono šta? To je moj izraz. To je moja sloboda. Znači, moj način da ja, znači, sebe mogu da predstavim u najboljem svetlu. Znači, da, ono... Sada je kao ja sam, ne znam, javna ličnost, jadna ličnost i kao sad imam taj rock'n'roll i sad ja najbolje, mi kažem, možda vi mislite i ovo i ono, znači vi možete da mislite šta god hoćete, ali evo, najbolje u meni plasiram na taj način, znači niti sam ja slikar, niti sam ja vajar, niti ništa, znači ta muzika koju ja volim, koja ono, mi omogućava da budem slobodan, da prehranim porodicu svoju, da putujem, da upoznajem ljude, da spajam ljude, da mirim ljude, da kažem, ej ljudi, znači to što razmišljate nije problem nikakav. Problem bi bilo da ne razmišljate o tome na šta osjećate, to bi bio problem. Problem bi bio da ne govorite šta to, nego da gutate i da, znači, duboko da gurate u sebe, onda čovjek eksplodira, znači, eksplodira i ne može ništa da ga pokupi. A i mi smo nešto, jedna onako fina razbibriga gde možeš da dobiješ i neki pametan savjet. Vaše preosveštenstvo, kako crkva gleda na rock'n'roll? Pa mislim, to je klasično pitanje kako crkva gleda na bilo šta. Nema crkva po svaku cenu nekakvu pandorinu kutiju iz koje vadi recepte za sve moguće. To je opšte mesto danas, što god se dešava u društvu, automatski se postavlja pitanje kako crkva gleda na to. Crkva na svako pitanje šta misli o ovome i onome možda odgovori jednim te istim odgovorom koji se već 2000 godina čuje, a to je da je Hristos došao u svet, da je raspet i vaskrsao. I to je ono što crkva nudi svim ljudima. Crkva postoji ne da bi davala odgovore na raznorazna pitanja i nedoumice koje čovjek ima, nego postoji zato što je čovjek biće koje ima potrebu da voli, a to znači ima potrebu da živi večno. Međutim, postoji jedan problem, a taj problem se zove smrt. I crkva postoji zato što mi imamo potrebu za večnošću i što može da nam da odgovor na to pitanje, može da nam ponudi rešenje i da nam da rešenje na to pitanje. A na ovo pitanje, konkretno kako crkva gleda na to, ja mogu da kažem kako ja gledam na to. Principijelno govoreći, čovekov život zavisi od onoga u što on veruje. I zato ovo pitanje, kad ste malo pre postavili Canetu Zoranu, da li on nešto poručuje ili ne, zapravo za nekoga ko se trudi da autentično živi na osnovu svoje vere, on govori na osnovu svoje vere,
dela na osnovu svoje vere i živi na osnovu svoje vere. I to se onda zove ispovedanje, ali ne u smislu tendencioznom i planiranom da zapravo mi od svoje vere hoćemo da pravimo ideologiju, što znači da hoćemo da imamo što više sledbenika. Neko ko veruje u Hrista i veruje u zapovesti Božije, trudi se da živi tim zapovestima Božijim, on i da hoće da govori drugačije ne može. I kada govori, on je ni svestan zapravo da to što govori nosi u sebi so reči Hristove. Recimo samo stihovi ove pesme koje smo čuli. Živimo kako automatski se živi. Automatski se živi. Svako neko krivi. Svako neko krivi za propuštenu šansu, za propuštenu. Mislim, to je iskonski problem koji susrećemo već na prvim stranicama Staroga zaveta u primjeru Adama. Bog je dao Adamu slobodu i dao mu puteve ostvarivanja te slobode, puteve istine. Adam se odrekao, promašio i kada se Bog koji ga voli pojavio, da ga primi u naručje i u momentu kada se Adam udaljio, dakle kada Bog uopšte nije imao čak problem sa, da kažemo tako, prestupom Adamovim. Nije došao zato što je hteo da kori Adama zbog njegove pogreške, niti je došao da kazni, nego došao da ga zagrli. Da ga zapravo uhvati za ručicu i da ga vrati na pravi put. Međutim, Adam zbog svoje pogreške pomućio je svoj um i umjesto da kaže desilo mi se da sam promašio, nisam hteo, nisam mogao u datom momentu da se snađem, pojavila se zmija, zavela me. Adam okrivljuje svoju ženu. Dakle, on vidi da je drugi čovjek uzrok njegovog promašaja, da je neko drugi kriv za njegovu propuštenu šansu. A zapravo, svaki čovjek svakog momenta se nalazi neprestano upravo na krstu slobode. To je najveći krst. To je najveća muka. Ali istovremeno i jedina mogućnost za ostvarenje dostojanstva čovjeka. Prema tome, nije možda primjereno, ali kada govorimo sada o pesmama koje pevaju Party Breakersi, budući da se radi o ljudima koji veruju u Hrista, to znači ne da su više ili manje dobri, nego se trude da elementarno osmisle svoj život istinom Hristovom, po rečima iz Evanđelja koje možemo svi da ponovimo, kada je Hristos hteo da isceli sina jednome čoveku, pa pita Hristos tog čoveka, kaže, da li veruješ da mogu to da učinim? A ovaj odgovara, verujem Gospode, pomozi mome neveri. To jest, svi se trudimo nekako i molimo se Bogu da koliko je moguće malo više verujemo od naše siromašne vere. Dakle, budući da oni koji stvaraju ovu muziku se trude da veruju u Boga, oni ne mogu drugačije nego da govore tim jezikom i ja sam potpuno siguran i nesvesno. To je kao kada neko uzme za princip svoga života cilj opravdava sredstva. Neko kome je to normalno, on podređuje sve sebi. I on sve ljude oko sebe posmatra kao predmete, kao mogućnost za ostvarenje svoga komfora, svoga profita i tako dalje. A neko ko ima otvoreno uho za reč Hristovu o ljubavi, ljubi bližnjega svoga čitavim svojim bićem kao samoga sebe, ili kad Hristos govori zapravo apostol Pavle kada govori o braku pa se obraća mužu i kaže da voliš svoju ženu kao samoga sebe ili kao Hristos crkvu. Dakle, neko ko se trudi da čuje tu reč, on i da hoće da radi suprotno ne može ukoliko usvaja Hrista kao način svoga postojanja i kao Boga u koga veruje. Znamo kako Hristos voli crkvu, tako što se raspeo za crkvu, jer mi ljudi smo crkva. Prema tome, tu ne postoji nikakva dilema kako crkva gleda na rock and roll, kako crkva gleda, ne znam, na moderne društvene probleme, probleme bioetike, ekologije. Jednostavno, crkva veruje u Hrista koji je
živi Bog, bogočovek koji je došao u ovaj svet i pobedio smrt. Iz te činjenice sve ostalo izviri, sve ostalo jednostavno. Ali treba se izboriti za usvajanje te činjenice, treba osvojiti tu vrstu slobode. Ovo pitanje o stavu vaše preosveštenstvo postavio sam vam baš zbog toga što postoje i neke knjige koje se objavljuju u okviru Srpske pravoslavne crkve, gde se rock and roll prikazuje kao neka satanistička muzika. Iz ovoga što sam prethodno rekao, znači mi ne možemo da uopštavamo. Postoji čovjek koji veruje u Hrista i postoji neko ko ne veruje u Hrista. Ko ne veruje u Hrista, zna se u koga veruje. Mi ne možemo biti neutralni. Kaže, ko nije sa nama, protiv nas je. I vrnuto. Dakle, ne postoji neutralan pogled na svet i na život. Dakle, čovjek kao pojedinac se opredeljuje, a ne možemo da sada posmatramo jedan čitav, uslovno rečeno, pokret kao pokret koji propoveda Hrista ili s druge strane propoveda Antihrista, ukoliko neko svesno se nije za to predeljeno. Svakako da postoje ljudi, ne samo na prostoru rock muzike, koji ne veruju u Hrista, ali postoje i ljudi koji igraju balet pa ne veruju u Hrista i drugi koji se bave baletom pa veruju u Hrista. Postoje ljudi koji sviraju violinu, dakle jedan lep instrument, pretpostavlja se da imaju veliki talenat jer violinu nije lako svirati. Jedni veruju u Hrista, drugi ne veruju u Hrista. Ali ta njihova vera je u stvari spiritus movens koji u stvaralaštvu jednoga nosi lepotu i blagodat, u stvaralaštvu drugoga nosi nešto drugo. Svaka zloupotreba se kažnjava. To piše i na autobusima. Znači, zloupotreba bilo čega se kažnjava. Znači, i onaj hirurg tamo što mora da cima onaj viski da mu se ne bi tresle ruke, da bi lakše podneo ono more krvi koje što mu posao donosi sve to. Popije koju više, znači zloupotrebi sve to, on može da pogreši, oni što voze avione i sve to. Znači, kao i sa ovom vrstom muzike. Mislim, to je, znači, ta sintagma, seks, droga, rock'n'roll, levo, desno, to je iz nekog vremena, znaš. Mislim, što se seks, droge i rock'n'rolla tiče, idite, znaš, ne znam, u druge vrste muzike koje su ovde prisutne. Znači, u ovom rock'n'rollu, to su neki ljudi koji, ono, vole da se zabave, vole da slušaju muziku. Okej, verovatno ima tu nekih stilova, pa, znaš, rade ovo ili ono, ali, znači, to su sve zablude. Svaka istina ide iz zablude. Znači, to je, kako ti kažem, ostaneš živ pa vidiš da, ono, da nešto što si radio, što nije bilo okej, čao, da nije dobro za tebe, da nije dobro za tvoju porodicu. Znači, ti to ostaviš i kažeš, ma daj, pali, znaš, idemo dalje. A onaj trenutak koji možemo da koristimo, znači, kao što kaže Vladika, ispovedanje, znači, mogu ja da se obratim ovako i onako publici, znači, anegdotice neke moje levo desno, ali mi se ispovedamo toj publici. Znači, padamo ničice pred njom pričajući ono što je u nama. Znači, kao kad odemo na ispovest kod Vladike ili već kod koga se ispovedamo, znaš, posebno pa kažemo, ja, znaš, kao mi smo ovakvi, onakvi, u stvari mi smo, ne mi smo, ja sam ovakav i onakav, jer sve mora da bude jednina, znači, od jednine ka množini, a ne, znači, tako i toj publici, dajemo sve, dajemo tu iskrenost i ta publika to prepoznaje i ono, kao, dolazi na svirku, znači, on kaže, ej, kao da si mi opisao život, podstakao si me, ne znam, da razmislim o ovome. Znači, pa onda gomile tih ljudi vidiš po crkvama, vidiš, uzeli su neko učešće u nekom verskom životu. Na kraju krajeva, gomila tih ljudi ima svoje porodice, svoj posao, svoju decu. U ovom vremenu gde je najteže sačuvati porodicu, očuvati porodicu, a znamo što je porodica. Porodica je oko naše duše. To je, kako da objasnim, to je sve. Znači, da ne kažem osnovna ćelija i sve to, ali to je to. Znači, kao i bend. Bend ti je porodica. Drugarstvo. Znači,
Ma koliko naš da sam ja prema nekom ili neko prema meni. Ej, sine, kad je opasnost na vidiku, mi smo zajedno, nema zezanja. Mi smo živi zid. Znači, naši interesi našeg opstanka, znači, su ugroženi. Ne samo materijalni interes, nego ono što pevaš, da stojiš iza toga. Znači, da je to istina. Pa na šta, ja držim čas, a vi kako hoćete. Drugim rečima, ništa samo po sebi nije zlo. I sve što u ovom svetu postoji, sve postoji po promislu Božjem. U smislu prirode koju je Bog stvorio, u smislu predmeta, naučnih otkrića, dostignuća, civilizacije i tako dalje. Ali od pojedinca, to jest od mene, zavisi kako ću ja to upotrebiti. I evo opet pitanje slobode. Kako ću se ja odnositi prema tome što mi je Bog dao. I čini mi se da je veliki problem za mnoge među nama što često imamo predrasude. I na osnovu predrasuda mi otpisujemo veliki broj ljudi koji možda ponekad i na pogrešan način tragaju u stvari za lepotom, tragaju za istom, tragaju za ljubavlju. Nema tog čoveka, te ikone Božije, koja ne čezne za toplinom zagrljaja ljubavi. Prema tome, kao hrišćani, a evo naročito kao sveštenici, čini mi se da ne smemo nikada na osnovu predrasuda, naročito ideoloških predrasuda, da pristupamo bilo kom čoveku koji nam dođe. Nego tu smo da lečimo, da vidamo rane, pre svega sami imamo potrebu za lečenjem i za vidanjem svojih rana koje su posledica naših pogrešaka i promašaja. I ko malo razmišlja o sebi, o svojim promašajima, o ranama koje je ostavio svojim pogrešnim izborima na svojoj duši, sigurno je da stojeći pred Bogom mora imati mnogo više, kažemo tu reč, širine, to jest mnogo više spremnosti da a priori ne otpiše bilo koga. Cane, vi ste u jednom trenutku doživjeli... Cane ili Zoran? Pa jeste jedno i drugo. Šalim se. Promenili ste vaš život. Krstili ste se, ušli ste u crkvu. Zbog čega ste na taj način osmislili vaš život? Pa na šta, vidio sam da nešto što pre toga što sam živeo, da je onako bilo levo-desno. Znači, tražili, znaš, kao što smo napravili 1000 godina, ceo bi mi život stao u jedan dan, pa to možda nađeš u poslanici Svetoga Pavla, kada on naš nešto kaže sad. Apostola Petra, evo, ja sam izvukao to, ali ovo jedno da vam ne bude nepoznato, ljubazni, da je jedan dan pred Gospodom kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Pavle, Petra, dobro. Druga poslanica Petrova. Pa dobro, okej, mislim, izvinjavam se. Ne, ne, nisam zbog toga rekao, nego samo hoću da kažem, znači, tad sam uspeo da identifikujem, da nadenem ime svim tim stvarima, jer barem ja u svom životu uvijek sam bio na strani slabijih. Znači, uvijek sam bio indijanac, nisam bio kauboj, uvijek sam, znači, bio u nekoj skupini izopštenih ljudi, znači... Margina. Ma, pa margina, outsider, uvijek sa strane, znači, uvijek tako je bilo, uvijek... Znaš, kao, aj Kostić, izađi napolje, kao, ti si kriv, a možda i nisam bio kriv, ali dobro, ajde, sad nema veze, znaš. Hoću samo da kažem da, znaš, nisam cvećka, nisam to, ali, znaš, i korov je lep cvet. Mislim, korov ima lep cvet. A dobro, šta ste to uvideli? To je došlo do... Pa, znaš šta, mogu sam da imenujem, znaš, neke stvari. Aj, žena mi je rekla, je kao, treba da ideš da se krstiš. Znači, pošto je ona, znači, generacijama, znači, ona nije naš pala s neba, nego... u nastavku krštenih ljudi, svoje familije, tamo porodice, i to je lepo mi rekla, onda smo počeli, op, čitamo sve to, e, kao, pa vidi ovo što ja hoću, pa to je to. Znači, to je to, znači, kao klinac, ono, kao, jao, Bože, molim te, nemoj samo danas da me pita, bit ću super, bit ću dobar, nemoj danas, molim te.
Znači, a plus još, znači ja sam imao neku frku, zdravstveni problemi, znači uvek se naš prelomni trenuci u životu, levo desno, a onda odjednom si sam i okružen gomilom pitanja koje traži neke odgovore koje ti ne možeš da izvrdaš. Znači, ti ne možeš da foliraš sebe, ne možeš. Možda možeš nekog spoljnjeg tamo. Znači, da se predstavljaš ti si kao sad tu neki. Sebe ne možeš, ono, kad pogledaš, ono, kad sebe pogledaš ujutru u ogledalu, znaš, možeš sebe da pitaš, a šta ti hoćeš u stvari? A šta si ti u stvari? Ko si ti? S kim ja sam sa sobom imam posla? Znači, onda počinje naš, kao neki preobražaj, počinje, znaš, da se vraća prava snaga, počinje da se otkriva, kako ti kažem, kao ona, sad ja malo pričam smešno, intonacija prava, pravi onaj ton iz koga, znači, sve počinje. Ja sam obično iz H, znaš, pa se šalim, pa kažem, ja sam iz Hrista. Znači, moja, naš, onaj neki osnovni ton, znači, vraćamo se, jer kao kad ljudi hoće visoko da pevaju, pa ne mogu, znači, često ne mogu da budu na toj visini koju bi hteli. Znaš, pa im strada sve, znači, strada im interpretacija. A ja sam bio raštimovan čovjek koji je bio u potrazi za harmonijom. To sam htio da kažem. Izvinite ako sam vas udavio. Ne, ne, niste. Evo, kad ste pomenuli te stihove 1000 godina, predlažem da čujemo i taj spot. Može. Da ćemo nastaviti priču. Evo, Cane, čuli smo i ovu pesmu. Ovo je 84. ako se ne varam. Da, 84. godine neka nagrada. Da. Nagrađen ko nagrađen. Kultna emisija hit meseca, to je bio hit godine. Videli smo. Dakle, kako gledate sada na taj period od Hoću sad i hoću sve do Sloboda ili ništa? Pa, znaš, mislim, isti su ljudi, jer, znaš, u ovoj priči tu je Nebojša Antonijević, gitarista koji sad, mi tu prolazimo, idemo sad nekim putem, znači, za koji mislimo da vodi u dobrom pravcu. Znači, samo ne promašiti svoj kraj. Znači, dobar odgovor dati i ne promašiti svoj kraj, znači, ući na prava vrata, mislim. Znači, hoću sad i hoću sve, hoću nešto, ali ne znam, znaš, to imenovanje, pa onda kaže taj jedan poziv, kao čuj, tu je uvek, kao... Znači, pošto mi tu stvar kad sviramo, znači, imamo improvizacije, znači, zovemo ljude da čuju svoje srce, znači, zovemo, govorimo im, ono, pa i zovemo, znači, ukazujemo, ej, srce, kao, nemoj da, znači, kao što imamo sad i na ovoj, na ovoj ploči, pošto sam ja starovremenski čovek, znači, ploča, ima srce kuca tu je. Znači, opet neke pesme koje mogu da budu pesme kao, na primjer, da ti voljenoj osobi, a to može da bude i Bog, znači, mogu te ljubavne da budu i bogotražiteljske. Na primjer, dugo te nema, znam da ćeš doći, nestrpljiv sam, znači, ti si moja polovina, cilj lutanja mog, ili... Znači, onda ima nekad, ima, znači, još pesama, znači, koje isto mogu da se u kontekstu nekog bogotraženja, znači, jer mi svojih slabosti, znači, tražimo zaštitu. A onda i kad znamo i kad smo uvereni i kad smo se uverili 100 puta, mi se i zahvaljujemo. Znači, ne tržiš samo, e, daj, nego kažeš, e, hvala. Super, znam. Znači, kao što imamo, ništa ne očekujem, samo se nadam da moje duši bit će bolje nego sada. Znači, gomile, znači, imamo neke stvari koje su tu. Važno je samo poverenje. Poverenje između ljudi koji su zajedno. Jer, obično, gde je najviše istine, najviše i mraka, najviše borbe da se dođe. Jer mi smo jako prost band, mislim prost, znači riff i taj pevač koji sad tu ima neke reči, koje on tu, znači, izgovara u ritmu. Znači, njegovo pevanje je,
znači pričanje o ritmu, i to su neke reči koje su toliko istinite da te pesme posle 25 godina od nastanka mogu da se sviraju kao da su juče nastale. Znači imaju taj svoj vitalitet, imaju tu svoju aktuelnost. Znači, jer vertikala, šta da kažem, naš horizontala ti je kao kantina, kao, znači svi dolaze sa svojim posluževnicima, a vertikala kažeš neću kantinu, nego sad hoću malo da nahranim i dušu svoju. Da, ali u to vreme kad je pesma nastala, je li bila inspirisana hrišćanstvom ili mislite da ima nešto crkva? Ma ne, mislim, ne, to je naš drugo vreme bilo. Bukvalno... Drugo je vreme, jer ti kad si mlad, znaš, ne kapiraš ništa, tebe ta mladost, znaš, nosi kao oni kad, znaš, kad surfuju na talasima i sve to je mladost. Znači, sve rane manje bole i sve to ti ne razmišljaš dok ne odalamiš, znaš, dok ne padneš. I kažeš, šta se desilo? Znaš, onda odjednom nikoga nema tu. Nema onih koji su najviše obećavali da će tu biti. Znači, onda vidiš ko je ostao. Ti i ti. Dobro, okej. Okay. Idemo dalje, znači, šta? Jer mi mislimo da svet ima svet. Da mnogi koji se identifikuju kao drugovi prijatelji ili levo desno, da imaju i dodatno vreme za nas. Ne, oni imaju i svoja posla. Tako da svako mora da brine o sebi. Svako je svoja briga. Znači, nećeš o sebi, nisi dobar za sebe. Nisi dobar ni za drugog. Preosvećeni, kako bi trebalo tumačiti ove reči apostola Petra da jedan dan pred Gospodom kao hiljada godina i hiljada godina kao jedan dan? Dugo bi trajalo da tumačimo te reči, ali evo samo nekoliko dimenzija. Jedno je da zapravo naša borba i potreba da pošto poto produžimo sebi život malo ovde na zemlji, dakle da vodimo računa o kvantitetu, nezavisno od kvaliteta života, u stvari je promašaj. Jer je hiljadu godina da živimo, to je praktično malo. Čak imamo u Starom Zavetu zabeležene reči ljudi koji su živjeli po hiljadu godina, recimo Matusal ili neki drugi, ali kaže nakon hiljadu godina života malo je dana moga života. Koliko god čovjek da živi, ukoliko nema perspektivu večnosti, sve je to malo, nije dovoljno. A naš pokušaj da malo sebi produžimo ovde i sada život, nezavisno od Boga, je u stvari naivni pokušaj da ostavimo nekakav trag u sebi. Poenta je, dakle, u večnosti. Da li postoji večnost? I to je tema kojom se bavimo i mi, ljudi koji žive u 21. veku, svako na svoj način, i najčešće toga nismo svesni, ali to je tema koja je mučila i sve ljude svih vremena. Dakle, za Boga je isto i jedan dan i hiljadu godina, a Bog nosi večnost i pripremio je nama mnogo više i od hiljadu godina. Tako da, to je jedno, a drugo, pošto u nastavku tih stihova u poslanici apostola Petra stoji da dan Gospodnji dolazi kao razbojnik, kad se ne nadamo. Da zapravo kada će biti taj posljednji dan i da li ćemo mi živjeti jedan dan ili hiljadu godina ili nešto između, to ne zavisi od nas, nego zapravo dan Gospodnji u smislu kraja ovoga života je nešto što čoveka uvek iznenadi. I zato je važno da vodimo računa o kvalitetu života. Da svaki dan živimo kao da je posljednji dan i da svaki dan može u sebe da smesti život kao da traje hiljadu godina.
Zato i nije čudo što u hrišćanstvu se pominje takozvano sećanje na smrt, razmišljanje o kraju. I u liturgiji se molimo za kraj života, molimo se da nam kraj života bude hrišćanski. Dakle, da vrata kroz koja izlazimo odavde iz ovoga sveta budu crkvena vrata. To znači te reči da bude hrišćanski. Veoma je, dakle, važno da budemo odgovorni svakoga momenta prema svome životu. Reči apostola Pavla objašnjavaju ili dopunjuju reči apostola Petra, to su dvojica prvovrhovnih apostola, apostola dvojica koji su hrišćanstvo proneli čitavim svetom. Kaže, iskupljujte vreme. Vreme znači nije naše. Jedan dan i hiljadu godina je vlasništvo Božije, a iznad svega je večnost vlasništvo Božije. Prema tome, mi smo dobili to neko vreme da ispunimo trudom, da ispunimo vrlinom, da opravdamo svoje postojanje upravo ovim što sam rekao, a to je trud i napor koji podrazumeva život kao umnožavanje svojih darova i svojih talenata. Tako da zaista da... svaki dan je za nas mogućnost da živimo večno, da doživimo večnost. Večnost se sada i ovde osvaja ili sada i ovde dobija. I zato ne samo za Boga da je jedan dan kao hiljadu godina i obrnuto, nego i za čoveka je zapravo jedan dan kao hiljadu godina i jedan sekund je u stvari ključ za ulazak u večnost. Primera radi, razbojnik na krstu koji je bio pored Hrista, koji je promašio čitav život. A sa druge strane, Hristove, drugi razbojnik koji je takođe promašio čitav život. I jedan se podsmeva Hristu, a drugi, čak ni ne prepoznavajući u Hristu Boga, samo kaže zašto se rugaš ovom čoveku. Mi smo pravedno raspeti, pravedno smo osuđeni na smrt, ali ovaj čovek nepravedno osuđen na smrt. Dakle, kroz tu spoznaju da je on promašio, da nije bio pravedan, da je bio pogrešan, on je u stvari otkrio svoju dušu i svoje rane za blagodat Božiju koja je automatski iscelila njegovo biće. Dakle, jedan sekund je zaista hiljadu godina ne samo za Boga i pred Bogom i obrnuto, nego isto tako i za čoveka ukoliko hoće da bude iskren prema sebi. Vreme je isečak večnosti, kako kaže Sveti Justin, je li tako, Popović? Da, Bog. Da. I nama je zadatak da osvetimo to vreme. Cane, da... Mogu samo da kažem? Može. To ti je ono, setiti se lepih trenutaka. Znači, setiti se lepih trenutaka, da nemaš šta da izgubiš. Da, ono, jedino da budeš dobar, da, mislim... Znači, to je ono samo pitanje količine i kvaliteta. Znači, ako je neko, na primer, zlo količina, dobro je kvalitet. Znači, kao kad ona eksploatacija one rude ima, pa ima ogromna ruda da bi neko malo grumenjce zlata, znači, on mora da ispira tamo ne znam koliko kila neke rudeštine da bi dobio malo zlata. Znači, tako i taj razbojnik se setio, e, znaš šta, kao, e, seti me se tamo gore, znači. Pa, mislim, sad, ne bih hteo da to sad zvuči, znači, nego se samo setio kao, nema šta da izgubi, video je na primeru čoveka da, znaš, da nešto postoji, osetio je. Znači, mi moramo da osjećamo tu dobrotu, svo ono đubre što smo bacili iza sebe, da ga pospremimo, jer to je naše đubre, naša odgovornost. Znači, mi to sad treba da pometemo i da bacimo tamo gde mu je mesto, da ostavimo za drugog nešto lepo. Znači, ostaviti za drugog neku šansu, nadu. Znači, mislim, naš, pošto ljudi su jako depresivni, pa kao sve je propalo. Ništa nije propalo, tek počinje. Dobro, vi kroz vaše tekstove i analizirate savremenog čoveka i podcrtavate... Sane ili Zora? Rekao sam vi za sada, pa ćemo vidjeti, odlučit ćemo.
Kako vama više prije? Evo, samo ljudski. Da. Podcrtavate neke glavne karakteristike savremenog čoveka. Dakle, i prethodni album se zvao Gramzivost i pohlepa. A u jednom intervju sam pročitao, ste rekli, kaže, niko te ne uči šta ćeš sa svojim slabostima. Imaš sve, a nemaš ništa. Onda se posle tih ushićenja koje traju, koje te nose kao talas, izdvajaju od svih i ljudi menjaju. Dalje kažete da kao mladić nije imao ko da vas uputi da postoji drugi izlaz. Imali ste jednostavno jednu vrstu osmišljenog života i ste to je to dok nije došlo do onog pada o kome ste i malo prepričali. Pa jest, znaš, mi smo, kako ti kažem, znaš, mi smo deca iz betonskih saksija. Znači, onda tek posle provoliš da i kad rasteš u toj saksiji mora sa vremena na vreme da se promeni ta zemlja, da bi i ta biljka, znači, rasla dalje, da bi dala cvetove, da bi imala lep list, da bi, znači, bila ugodna oku i sve to. Ali to su momenti, znači, koje čoveku moraju da se dešavaju, da vidi gde je. Kao, znaš, kad sve izgubi, a nije sve izgubio, jer i dalje može da dobije. Ostoje na nogama, znači, naša je stvar izdržati te udarce, udarce života, svih tih pitanja, znači, dati neki odgovor na sve to. Znači, kao, ne znam sad, Mohamed Ali i Foreman, znači, 8 rundi i ovaj se ispuca 8. runde i, znači, ovaj ga nokutira. Hteo sam da kažem da izdržati, zadržati taj život u svojim rukama, jer nas, kako da kažem, stalo neke inercije, neka reka, znači neki nagoni, stalo nas negde nosi sve to, znači razbijaju nas o obalu, neko stenje, znaš, ne, slikovito, kako da objasnim, metaforički, samo, znači, treba ostati živ. Ok, mi imamo naše povrede, znači, ožiljke naše, koje sad naši su, znači to je kao utrošak koji se vidi na nama u borbi za sopstvenost našu. Znači za sopstvenost da ono što nam je dato ne prodamo tako lako. A dobro, ta gramzivost i pohlepa, čega je ona posledica? Pa to je naš posledica sve ovog društva u kome mi živimo. Znači uzmeš, potrošiš, odbaciš. Znači, mi smo nešto primili, ne možemo mi da živimo mimo sveta, nikako. Ali opet, mi moramo da budemo svesni svojih karakteristika. Znači, iz koje mi kulture dolazimo, kakvi smo. Znači, to ti je, kako da objasnim, kao onaj automehaničar, što zna da, na primjer, kod nekih kola jasno preveže neke delove levo desno, da napravi kako da redukciju neku, znači da naš veoma lako putem zdravog razuma vidi da naš nešto može da uradi da komplikuje onu stvar uprosti, ne da je banalizuje, ali da uprosti, da znači ta stvar bude dostupna svima, znači i to pitanje religije, to ništa nije, znači ništa nije, sad ne znam, više matematika, okej, jeste to kad se čita i kad se uđe u to i naš, to jeste sad nešto, nije za nas. Znači, naše samo da volimo i da verujemo. Znači, nema, znači, i da ne sumnjamo u ono što pomaže. Znači, da ne sumnjamo u ono što pomaže, a da sumnjamo u ono što ne pomaže. Jer i to veštačko svetlo, znaš, ono prvo nas zaslepi. Znači, prvo kao vidi, pa onda vidiš u stvari, pa tu i nije pravo svetlo, to je neki neon, to je neki ne znam šta. Mislim da, ono, ili ćeš da budeš okej ili nećeš da budeš okej, mislim, to je pitanje. Ako si dobar, imat ćeš dobru ekipu, imat ćeš svoj neki beričet ljudski, ono, voleće te poštovati. Nećeš da budeš dobar, dobit ćeš po labrnji. Znači, neko će da ti ono, da te stavi na tvoje mesto na kome ne bivaš često. Mislim, jako su proste stvari. Znači, kako, znaš, samo pitanje opredelenja. Isto imamo stvar na ploči, zove se biraj. Znači, postoji izlaz, postoji put između dve polovine, između svetla i tmine. Rajska hladovina, paklena vrućina, uzajamne želje, laži poštenje. Znači,
kako ti kažem, naš često i moji visoki ciljevi koje, znaš, sve te stvari izlaze iz mene. Znači, izlaze, ja sam provodnik. Znači, ja sam kao naš neki mostić između dve obale. Znači, pa sad kao prelaze ljudi, znači, služim nečemu. Znači, ja služim nečemu da mogu da svedočim svojim primerom, e, kao, jeste tako. Mislim, sad neću te ubeđujem, znaš, ako si ne, znaš, takav, ako ti, stvar je sa ljudima, kaže, neće se promeni, jer hoće, jer samom promenom, ako prizna da hoće da se promeni, mora ih da prizna da je ispao glup. I onda im je frka da ispadnu gluplji no što jesu. Znači, da kaže, ej, kao pogrešio sam, bio sam glup, nisam kapirao u prvom momentu, šta, levo, desno, da pređe preko sebe, pa nije, nismo mi sad, šta da, znaš, obični ljudi. I Duško Trifunović, pesnik, je rekao, ko ne želi da se menja, vole ga iz sažaljenja. Ali ja, pre nego što uključimo sad gledalci, idu reklame, kad ste već pomenuli matematiku, bilo mi je jako zgodno vaše razmišljanje, kažete, dok ste dolazili ovde na autobuskoj stanici, došlo vam je da je maltene čitav život matematika, četiri one funkcije. Pa jeste, oduzimanje, sabiranje, delanje i množenje. Znaš, kad si ono momak, kad misliš da si najpametniji, da si neki žešći baja, ti se oduzimaš, tako baš te briga, radiš ove i one stvari. Znači, ne misliš na budućnost kao živiš samo za jedan trenutak. Znači, večnost, to ti je neki pojam jako dalek. E onda se dese neke stvari, prođe vreme. Onda prvi put osetiš neku svoju usamljenost. E onda, znaš, počneš da se sabiraš, da to što je ostalo, kao sa tim snagama, da kreneš dalje. Znači, pa onda nađeš neku svoju srodnu dušu, pa bi da se podeliš sa njom. Znači, da kažeš, ej, bebice, kao, sad nisam ja toliko loša, vidim da ni ti nisi toliko loša, znači, hajmo nešto da uradimo. E onda, ide množenje. Onda idu deca, onda idu, znači, znaš, to ti je to. Originalno. Sedi dva. Dovoljno. Reklame. Gledam se da imamo gledalca. Dobroveče, izvolite. Halo? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Boris iz Novog Sada. Izvolite, postavite pitanje. Želim da pozdravim, pre svega, njegovo preosveštenstvo. Želim da pozdravim Caneta. I ništa drugo, samo da zahvalim, jer izlazak albuma Kiselo i slatko, koji je bio promovisan u Novom Sadu te godine, ne znam, mene je ujedinio sa mojom današnjim suprugom. Izrodio je već dvoje dece. I to se desilo upravo na koncertu Party Breakersa. Nemoj Boris ono kad počne puno da troši pa da kaže Cane, Cane. Gde me upozna sa ovom? sam taj zbir i odabir ljudi. U nekom muzičkom pogledu izgledalo je da u muzici, kao što je radio i Cane i Anton, nije bio brojno velik. Možda nije čak bio ni toliko zreo. Taj neki stav naš. Ali smo bili odabrani svi. Samim ja se izvinjam, možete postaviti pitanje, pošto imamo još 10 minuta, treba se još uključiti gledalac. Ili imate pitanje? Želeo sam samo da pozdravim goste, ništa više, hvala. Dobro, hvala vama. Ćao Boris, pozdrav ženu. Cane, vi već nekoliko godina živite u Zrenjaninu. Malo više godina. Pa dobro, nekoliko. Sa 13. godina, da. Otkud ta odluka da se napusti Beograd i pređe tamo? Žena mi je iz Zrenjanina. Aha. Opet žene, sve oko žene. Znaš, kako ti kažem, muškarac je sadašnjost, žene su budućnost, tako da to je tako, znaš, one misle na budućnost. Znači, upoznao sam ženu, ono, hop, otišao sam, vidio neki drugi svet, znači, vidio sam više svetla, osetio sam više prostora, osetio sam ljubav. Znači, da je nisam sreo, vetar bi mi kosti odneo, verovatno ne bi ti bio gost u emisiji. Je li to bio glavni motiv tamo da se prelaze? Jer obično iz manjih gradova prelaze osobe u veći grad. Pa znam, ali ja sam dete Beograda, znaš, ja sam Beograđanin, bilo gde da živim. Znači,
Moji roditelji žive kod Sava centra, znači ja imam 15 minuta laganog hoda do Terazija. Znači preko mosta, razmišljam nešto, gledam pobednika, ono, javljam mu se, vidim Kalimegdan, stoji, tu je, znači breg za razmišljanje, Saborna crkva, sve tu ima, prelazim i tu sam. Ali, kako ti kažem, u tom trenutku sam osetio da nema mesta za mene, da je to jedina osoba koja ima srca i misli za mene, znači, kako ti kažem, znaš da sam bio glup, rekao bi, e, šta kao, ti nisi iz Beograda, kao, znaš, ali zbog takvih gordosti mnogi ljudi su, znači, mnogi ljudi su nestali, jer su posumnjali u ponuđenu šansu, znaš, posumnjali su, a to je baš to, kao, kako ti objasnim, znaš, da neće da priznaju sebi, znači da su ispali glupi, jer svaki naš nov život neminovno trpi kritike staroga života. Kao, šta ti misliš, kao, ti si ovo, ti si ono, a radio si, ne znam, ovo, bio si najgori od svih i levo, desno. Šta ti sad misliš da si najbolji? Znači, svakakve stvari se tu dešavaju. Ali baš zato, znači, okej, svako ima pravo na svoj komentar. Znači, naše, da furamo svoj fazon, znači, da pokažemo da su stvari moguće. Znači, kao kad, ono, sad malo u fudbalu, tim gubi, ali se i dalje bori. Bori se, znači, pa onda izjednači rezultat, pa onda ima šansu i da pobedi na kraju. Jer sve vreme, znači, sve vreme ta utakmica sa životom traje, jer mi do zadnjih časa ne znamo da li smo u plusu ili u minusu. Znači, nema i nikad ne smemo kažemo, o, pa mi smo super, znaš, kao, vidi koliko smo uradili. Da je tako, nama bi, ono, objavili disk pre nego što uđemo u studiju, znači, ali ne, znači, ti se boriš. Ti se boriš i dalje, imaš gomila nekih pesama koje će ostati posle tebe, ali boriš se da bi, znači, mogu da uđeš u tu budućnost. Znači, da bi mogo, nema prošlo, stoji tamo, nema veze, znači, verovatno je na sigurnom. Evo da čujemo još jednog gledalca. Dobroveče. Dobroveče. Ovde porodica Popović iz Beograda. Ja sam htela da pozdravim Caneta i Vladiku, ali i da se zahvalim za tekst koji je napisao Ko zvoni za nama. Naša livnica crkvenih zvona je pre 3 meseca uništena, sva imovina oteta i posle 6 generacija smo ostali na ulici bez igde ičega. Svaki naš rad je bila jedna velika molitva. Svakodnevno se molimo Bogu, molili smo se uvek, ali smo doživjeli nešto što se nije dogodilo od 1806. godine. I Turci su dozvolili da se liju crkvena zvona i komunisti su svu imovinu oteli, ali su dali fabrikama u osnivanju da se naprave nove fabrike od tog što su nama oduzeli. Gospođo, izvinite, uz zaista uvažavanje vašeg problema, ali jel imate... Pozdravljam. Jel imate pitanje? Pozdravljam vaše goste i želim, ako mogu, da daju komentar. I pored toga što se molimo Bogu i molili smo se Bogu da nam se ovako nešto desi. Šta dalje? Šta bi ti da... Pa na šta, mislim, gospođo, ono, šta sad ja da vam kažem, ono, sad, izdržite, mislim, zvučit će ovako ili onako, nemam, saučestvujem sa vama, jer ja otprilike sam prolazio pored tog mesta i znam to, i pre rušenja, i bio sam upoznat, i čak prezime tog čoveka ima veze sa rečju zavist. Znači, sve je na svom mestu, sve je to u jednoj priči. Ne znam, mislim, šta da vam kažem, ono, uz vas sam sve vreme. Uz vas, izdržite. Jel imate li vi poruku? Pa, to je pitanje trpljenja. Da, teško je ovako uopšteno govoriti, razume se, odgovarati na ovu vrstu pitanja, ali to je klasična tema svakog čoveka i to svakoga dana. Svako od nas ima
mnoge nedoumice. Primjera radi, setimo se Pravednog Jova, to je najveći i najupečatljiviji mogući primjer iz Starog Zaveta, čovjeka koji je bio veran Bogu, koji je poštovao zakon, a koji je u nekoliko navrata prolazio kroz različite iskušenje i na kraju izgubio sve. I to pitanje koje ima on, imamo mi svakoga dana. Međutim, ako svoj život zaista posmatramo u kontekstu promisla Božijeg, dakle da u našem životu, makoliko ponekad to za logiku našu bilo teško da shvatimo, ništa ne biva bez promisla Božijeg. I ukoliko znamo da je Bog ljubav, dakle da Bog ništa neće poslati zbog toga što hoće da nas kazni ili zbog toga što nas ne voli, nego će poslati kao šansu za naše uzrastanje u duhu, a smisao mnogih stvari i mnogih nevolja, mnogih iskušenja će se spoznati tek iz perspektive večnosti. Dakle, ovdje se postavlja pitanje da li mi vjerujemo u to da postojimo u večnosti ili vjerujemo da nismo bića koja su pozvana da žive u večnosti i samo u okviru nekakvih ekonomskih, trgovinskih odnosa sa Bogom ispunjavamo zakon Boži i očekujemo da nam Bog uzvraća za to što smo ispunili. Zaista u pitanju je, kada je reč o ovim zvonima, ja sam nešto čuo, ne znam tačno detalje, velika nepravda. Nepravda koja pogađa pre svega gospođu i njenu porodicu koja se javila, ali to je nepravda koja boli svakog čovjeka koji je istino ljubiv. U smislu ne samo nekog hrišćanina, nego i mene zaista boli i suštinski me povredila ta činjenica kada sam čuo. Ne znam detalje, ali na ličnom planu iskušenje je uvek šansa za čovjeka da potvrdi svoju vernost Bogu i da, što smo imali prilike da čujemo u ovoj emisiji, imamo jedan stav blagodarenja u odnosu na Boga. Dakle, da ne samo ono što je dobro primamo od Boga sa zahvalnošću, nego da i ponekad nešto što je za nas neprijatno, u najmanju ruku pokušamo da razumemo čemu se radi, da postavimo sebe u odnosu na taj problem i to pred večnošću. I da shvatimo da zapravo ništa što je od ovoga sveta nije važno ukoliko ne ulazi u večnost. Tako da molimo se Bogu da, što kaže Bog, teši sve ljude koji imaju probleme, a da je lako, nije lako. Izvinite, gospođo Popović, samo želim da ne umrete od gladi. Ono, ako mogu nešto ljudski da kažem i sve to. A ima još jedna stvar. Mislim, sad će malo, znaš, da ne bude... Mislim, širi je kontekst svega toga. To je vražja zavist. Znači, što je rekao vladika, sve to, širi je kontekst svega toga. Da. Još jedno, treba... Samo kratko, jer zaista moramo da završimo emisiju. Ko do kraja izdrži, spašće se. To je poenta. Mi zaista u ovom životu dobijemo hiljade udaraca i često gubimo i duhovne bitke i telesne bitke u borbi sa nečastivim pre svega i kroz ljude preko kojih nečastivi ratuje sa nama. Ali naša odlučnost da ostanemo u borbi, da ostanemo u ringu, da ostanemo na putu istine, makoliko bili poražavani, makar i sve runde izgubili, će nas svrstati na kraju tabor pobjednika. Dakle, to je nada koju crpemo iz crkve, ali naša nada je iz večnosti. Kada čitamo evanđelje, kada čitamo blaženstva, blaženi ste kad vas gone, kad vas ponižavaju, kad vas preziru i tako dalje i tako dalje. Pa ko bi normalno mogao da se onda opredeli za put hrišćanstva? Ali mi snagu ne crpemo iz čoveka, iz ovoga sveta, nego snagu crpemo iz Hrista koji nam dolazi iz večnosti, a već je ovdje u crkvi prisutan. Vaše preosveštenstvo, hvala na gostovanju. Hvala i vama, Cane. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili večeras uz nas. Reprizu možete pogledati sutra u 12:10. Prijatno. Ćao! Thank you.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.